Šta sad ti hoćeš? Dobro večer. Moja kompanija je odabrala vas, mada bez ikakve obaveze, za srećnog dobitnika sume od... Ne treba! Hvala! $1.000.000 funti. $1.000.000 funti? Ovo samo izvolite. Dobrodošli u Siminu kuću. Da bismo bili sigurni da je novac u rukama saslušne osobe, blage naravi nosilac ovog dokumenta, to sam ja, ovlašćen je da od celokupne sume odbije deo novca po svom nahođenju kad god dobitnik pokaže svoju lošu narav. Kratko rečeno, kad god počne da besni, oprosti se od jednog dela love, jasno? Lepotanče, sad mi dozvoli da budem tvoj ponižni i blagorodni domaćin. Simo, dodaj malo soli, molim te. Soli, dohvati je sam. O, to će te koštati oko... Soli? Pa zašto nisi rekao? Evo ti soli, zekane. Prijatno ti bilo. Simo! O, ne. Dodaj koju maslinku. Odvratni! Gadni! Prepotentni, klempavi, naduveni, ligavi, uobraženi, prgavi gad! Što ono reče? Da znaš da mi se dopadaš. Čuo sam što si govorio, to će te koštati 300 funti. 300 funti? 400. Klempavi, odvratni, gadni, ligavi, prgavi gad! Kako ti se dopada? Vrlo mi se mnogo dopada. Izađi odatle! Ovo si Zeko, evo neko te čeka na vratima. Neka dođe sutra, ja ostajem ovde ceo dan. Šta? Evala nećeš! Ima da izađeš iz ovih stopa! Napolje! Napolje, napolje! Ajde, Simo, izvoli. Slušaj ti! Alke nisu ništa u odnosu na ove stepenice. Uspeo sam, Zeko! Više ništa ne može da me naljuti. Vidiš, rekao sam ti da sam uspeo. Ne može ništa da me naljuti. Vidi ovo.